Evropska unija je tačno i jasno u svojim izveštajima Evropske komisije popisala sve afere u kojima ste podavili ovu zemlju i Savamalu i Telekom i tako dalje. Milice, vi ste potpuno u pravu. Evo, gospodin Vesić je jedan od vrlo vidljivih reprezenata nekoga koji je bio u Demokratskoj stranci, pa kada se nudio i cvilao pred Draganom Đilasom da ga primi u svoj tim 2012. A on ga oduvao, onda je prebegao u Srpsku naprednu stranku, jer se svi tako polakome. Što se tiče Srebrenice, gospodine Vesiću, na 10 metara odavde... Samo nemojte, molim vas. Na 10 metara odavde je sala za plenumska... Nemojte u glas da pričate. Nadam se da ćete da mi vratite vreme. Ne čujete se... Ne čuje se. Nadam se da ćete samo da mi vratite kažem, mikrofoni vreme. Su vam utišani, molim vas, nemojte, posljednja debata, gospođa, nemojte, da dobit ćete, dobit ćete reč, Vučić, gospodine Vesiću, dozvolite vam bombon, da završi. Sad pustite mene da odgovorim. Završite, gospođo Tepić, izvolite. Vučić će nagraditi Vesiću, rekla sam da ćemo bombonu. Da, ali gospodine Vesiću, niste dobili reč. Računam da ćete da mi vratite vreme. Izvolite, dakle, samo završite. Na 10 metara odavde je plenumska sala Narodne skupštine Republike Srbije. Ova Srpska napredna stranka imala 10 godina da u 20 sekundi stavi van snage rezoluciju Narodne skupštine o Srebrenici. I to nikada nije uradila. Ko je išao na poklonjenje u Srebrenicu? Ja ili Aleksandar Vučić? Ko je platio obeštećenje milionima evra novca građana Srebrenici? Ja ili Aleksandar Vučić? Ko je pričao 100 muslimana za jednu? Ja ili Aleksandar Vučić? A sada ste pola Beograda dali Arapima. Jer Beograd vodi je arapski, a ne Beograđana. Tako da što se Srebrenice tiče, moj jedini zahtev i uvek će biti pod imenom i prezimenom odgovorni će odgovarati, a nikada narod. Probili ste vreme jedno i drugo. A ova lupetanja da bi ja bila ometena i dekoncentrisana, to se neće desiti. Samo se zaustavite sada, gospodin. Molim vas, gospodin Milićević ima reč, pa onda Jovanović, pa Đurđević Stamenkovski. Kada gospođa Stamenkovski...